Grad Pirot, odnosno ranije opština Pirot, je do sada 10 projekata potpisala sa nemačkom organizacijom HELP i oni se realizuju više od 10 godina na području opštine Pirot. Oko 400 korisnika je dobilo podsticaje za početak sopstvenog biznisa i prema rečima odgovornih u HELP-u koji sprovode nadzor nad realizacijom projekata, oko 70% je uspešnosti, što je jako dobro. To bi, jel tako, značilo da 70% onih koji su dobili opremu su otpočeli sopstveni biznis i ostvaruju sebi prihode da bi mogli da žive. Tako da je to više nego dobro. Eto, udruženim sredstvima opština HELP, odnosno sada grad Pirot i HELP, već više od 10 godina pomažu ljudima koji nisu uspeli da na drugi način imaju radni odnos negde u nekoj firmi, da se osmele, da krenu sami i jednostavno da im pokažemo da to im nije tako strašno, i u praksi se pokazalo da je zaista tako.